sve je trenirao, ali znate kako, Milutin je dete koje... on vidi da ne odskače i da će tu biti prosečan. I on samo kaže, ja neću više. Odmah je on bio prvi ovde, prvi tamo i to se njemu mnogo. On je osetio da će tu on nešto da uspe, ali na prvo mesto mi je bilo da bude dobar čovek i samo da ne skrene s puta. Oni su nasleđivali opremu jedan od drugog, on od Steve. Mislim, nije to bilo kao sad. Jako je bilo teško. Milutin, veliki ponos tvoj. Ja sam Slađana Stefanović, majka Milutina Stefanovića, strelca reprezentacije Srbije. Davne 85. 23. januar. Mislim, sad kad se setim, ne mogu ni da verujem koliko je godina prošlo i koliko uopšte on ima sada godina. Kao beba. Onako, nije bio loš. Ne mogu da kažem. Bio je dobar. Malo je kasnije imao onako probleme sa hroničnim bronhitisom, pa je plakao, pa je kašao, pa kao i svaka beba, ali ništa nešto sad specijalno, znači kao svaka beba. Neću da kažem da je bio loš, da je nešto bio plačljiv, da bio je dobar u suštini. On je inače vodolija u horoskopu, tako da je jako volao društvo, stalno je vukao neku decu sa sobom, on stalno voli neku akciju, stalno se nešto dešava, stalno da tako pravi od razne zvrčke, ali u suštini je bio dobro dete. Ja sam se jako mlada porodila i njih dobila, i prvo njega, pa ćerku. Nekako sam se baš posvetila njima. Sebe sam stavila sa strane, a oni nekako na prvom mestu. I prošli smo kroz neka teška, jako teška vremena. I nemaštine, i ratova, i inflacije, i svega i svačega. Ali eto, ja sam uvek bila sa njima, uvek sam ih učila nekim pravim vrednostima, da je bitno da oni budu dobri, da budu dobri ljudi, da budu pošteni, da sve što u životu steknu, steknu na dobar i pošten način, svojim radom, svojom zaslugom. Mislim da sam uspela u tome i da to, eto, to je nekako moj najveći uspeh. To su moje dobra deca. On je slučajno počeo da trenira streljaštvo. Inače je Milutin voleo da bude nešto. Ja sam njega vodila na sve sportove. Znači, on je trenirao fudbal, trenirao je košarku, sve je trenirao. Ali znate kako, Milutin je dete koje... on vidi da ne odskače i da će tu biti prosečan. I on samo kaže, ja neću više. I streljaštvo se sasvim slučajno desilo. Znači, to je naš komšija koji je radio marketing u Zastavi i bio je sajam oružja. I on ga pozove, pošto se on družio sa njegovom ćerkom. I on kaže, ajde Miko, kao dovedi drugare, dođite da vidite, bit će oružje, ja ću se da vam pokažem. I on kaže, hajde, kao ćete da probate da pucate, tako je on prvi put probao da puca, to se njemu dopalo. I oni im kažu, mi smo kali jezero, znači to je Svejački klub Čikamata, dođite. Svi su oni krenuli, samo je ostao Milutin. Znači njemu se to prvo svidelo, a onda je on
odmah, znači možda posle, pa ne znam, par meseci, oni su njih tako male vodili na takmičenja, to su regionalna takmičenja. Odmah je on bio prvi ovde, prvi tamo i to se njemu mnogo, on je osetio da će tu on nešto da uspe i tako da je eto ostao do dan danas. Ja ništa nisam znala o tom streljaštvu, sve dok mi Vuti nije počeo da trenira. Meni je to sve bilo nepoznato, uopšte kako sve to izgleda, počev od takmičenja, od odela, cipela, puške. Ja sam mislila da je to normalna puška, naravno to nije. Tako da smo eto i mi uz njega upoznali jednostavno taj sport. Samo što je počeo da trenira i bio je jako mali, on je sa 12 godina počeo da trenira, on je bio baš onako mali, otišao na trening. I inače od malena on je volao Boru čorbu, znači riblja čorba, Bora, to sve pesme je znao na pamet, imao je malu gitaricu, stalno je pevao, svirao, sve pesme je znao na pamet. Te večer je bio koncert riblje čorbe i on je otišao na trening. Streljana je u hali jezero, znači on direktno izlazi na tribinu. I nema, 11 sati, pola 12, verovatno tako, sad svi ne sećam tačno, ali pola 12, dolazi on onako mali, sav sreć, oduševljen, a ja besna. Znači, kad sam ga šepala na vratima, ja sam htjela da ga ubijem. Znala sam šta će biti odgovor, ali pitam ja, gde si ti, zašto se nisi javio? A on kaže ovako, mama, ja sam bio na koncertu Riblje čorbe, a ti me sad ubi! Malo je bio težak, onako voli sve u 5 do 12 ili u 12 i 5. Znači, to smo tata i ja. Za njega je to dobro, on sve završi, ali za ono ko njega prati je jako stresno. Znači, to priređivao nam je svašta, svašta. Od toga da krene na putovanje, zaboravi pasoš, pa ga otac juri, pa zaustavi autobus, pa mislim, bilo je tu svega i svačega, ali jako je zavoleo streljaštvo i ja sam jako zahvalna tom sportu. Sam taj sport doprineo da on izraste u tako jednog dobrog i kvalitetnog čoveka. Jer to je sport, to je borba sa samim sobom, to je da naučiš da budeš na vrhu, da budeš na dnu, da podneseš poraze, velike uspehe, mislim, mnogo znači. Mnogo znači uopšte da postaneš jedna ličnost. On je čak i prekinuo jedno vreme, mada je to kad je prekinuo, on se naljutio. Bio je jaka loša situacija u klubu. Posle godinu dana, znači, on nije ušao u strelište, niti je pucao uopšte. On je otišao na takmičenje i sve ih pobedio. Milutin je bio baš jako mali kad je počeo, čak je bilo priče da ide u Beograd u sportsku gimnaziju, pa nismo to hteli. Nekako mi je on bio mali, ne znam, više sam volila da bude tu, možda je to i greška, ne znam, ali više sam volila da bude tu. Da, sad gluposti, naravno da mi sve to i da bude uspešan sportista i da završi školu i da... Ali na prvo mesto mi je bilo da bude dobar čovek i samo da ne skrene s puta. I zato sam se ja toliko trudila. Znači, svaki minut, ja sam sve znala, gde je on, šta je, ponekad malo i tajnu prečešljam po stvarima,
da vidim, sve sam znala šta je njegovo, šta nije njegovo, gde ide, šta radi, ali znalo se tu šta može, šta ne može, sve se to znalo. Ali ima je puno poverenja u nas. A nikada im nisam prijetila, nikada nisam rekla nemoj da piješ, nemoj da pušiš, nemoj da se drogiraš, nemoj slučajno. To ne. To nikada nisam izgovorila. Znači, to sam pustila njima i oni su to znali. Sve su oni znali. Milutin je, na primjer, uvek znao kad se ja foliram. On dođe iz grada, ja pola četiri ujutru. I on kaže, majko, svi roditelji spavaju, mislim, zašto ti ne spavaš? Ja kažem, ne, mislim, ja gledam film. A on kaže, pa dobro. Ali on zna da ja lažem i tako smo nas dvoje imali to neko, nemo smo se razumeli. I on posle već znao da ja ne spavam, on uđe, otvori vrata i onda kao... On mi samo zna gde je došao jer on zna da ja ne mogu da spavam dok on ne dođe. I stvarno nikada nisam zaspala dok nije došao iz grada. Milutin je jako skroman i ja sam isto takva. On je bio jako uspešan, kao mali. Evo vidite i sami, toliko isečaka iz novina, bio je na naslovnim stranama. Verujte vi, ja nikada nisam se hvalila. Ja sam... se prosto bojala da se nešto kao ne pokvari, da... Ali nisam bila sigurna da li će da se bavi time. Mislim, imao je on, znate kako, posle dođe malo pubertet. Pubertet je jako... Ako se to prevaziđe, eto sad malo uz našu, malo uz trenerovu podršku. On ima divnog trenera, Sašu Paukovića, kome smo mi jako zahvalni. On je čak i prekinuo jedno vreme, mada je to kad je prekinuo, on se naljutio. Bila je jaka loša situacija u klubu. Tako da je on se razočarao. Mislim, nije to bio nikakav njegov hir, on se jednostavno razočarao. Znate, ono, nemaština, nije imao svoju pušku, ode na takmičenju se pokvari puška, onda je on tako tužan, mislim, bilo je jako teško. Baš je bio ljut. I mi smo ga tako pustili, pa sa godinu dana bilo je neko takmičenje. Takmičenje, čini mi se, u Novom Sadu. I njegačka Sale, to je njegov trener, pozove i kaže, Miko, mi nemamo za ekipu dovoljno strelaca. Da li bi ti došao da pucaš? Eto, čisto da imamo ekipu. I on, jel verujete, on ko zna gde je bio tada, znači to je ono, on je putovao, država je ceo region. I on kaže, čeka, sada doći ću. Kad počinje takmičenje, tada i tada, doći ću. I on pozove ovde svoje drugare, kaže, spakujte moju torbu, naravno, to je već sve ipak stajalo tamo, ponesite moje odelo, ponesite moju pušku. Posle godinu dana, znači, on nije ušao u strelište, niti je pucao uopšte. On je otišao na takmičenje i sve ih pobedio. I tada je njegov trener rekao, Miko, razmisli dobro. E, tada je i on osetio ponovo to i vratio se. Njegovi prijatelji i rođaci, posebno baka mu je najveći fan. To je, da znate, to je strašno. Čak je jedan puta htjela da zove i televiziju. Da, mnogo se naljutila. Kaže, ne mogu, znači, gde je slika mog Milutina? Zašto ovo nema smisla? Kaže, ja sam htjela zovem urednika i da ga pitam, ako nemate sliku, ja ću da vam pošaljem. Misli, zašto mog Milutina nema, Bože, nema slike. Tako, mnogo se nervirala. A Milutina? Milutine, on kaže, babo, pusti. Doći će mojih 5 minuta, tražit će oni mene. Meni to ništa ne znači. Ja to što radim, ja radim zbog sebe, zato što ja to volim.
sve te njegove medalje, sve te njegova takmičenja, njegovi odlasi i dolasi. Mislim, to, sve to meni bilo, ne znam, mislim, Milutin je, mi smo, bio jako razmažen dok je bio kod kuće. Sestra i ja smo ga razmazile, a ja sam njemu hiljadu puta rekla, jo, crni moj sine, pa ti kad se sutra budeš oženio, pa žena će da kaže, idi tamo kod majke koja te tako vaspitala. Sve je bilo, znači sve je bilo podređeno njemu, on je putovao, on se takmiči, on je bio uspešan, onda smo ga mi, sad ako kad dođe kući, mi to njemu sve postavljeno, sve oprano, pa peglano, sve to da on, ako ide u grad, ako mislim, stvarno, baš smo ga onako svi mazili, a on je to koristio. I ali dobro, sad više nije, jako je dobar, i otac, i suprug, i mislim, ne mogu da ga prepoznam. Mi svi smo plakali, svi smo bili jako ponosni na njega, da smo uopšte i mi svi to doživjeli, to. Da naš sin bude u Riju, mislim da još ispred njega stoji blistava karijera, tek. Bile su to stvarno teške godine. Baš je bilo teško. Svašta smo ispreživljavali, Bože dragi. I klubovi su, i klub je bio isto. Ja ne mogu da kažem. Nije to to. To je sve bilo. Oni su nasleđivali opremu jedan od drugog, on od Steve. Mislim, nije to bilo kao sad. Jako je bilo teško. Jako, jako. Jako je skupa oprema, oprema se šije u Finskoj po meri, sve je jako skupa. Puška, cipele, odelo, sve jako skupa. On je posle to sve sam zaslužio svojim rezultatima, polako dobijao, onda su mu oni mijenjali. Normalno, danas je u reprezentaciji, ima sve. Ali za to vreme je bilo jako skupo. Kažem vam, dešavalo se da ode na takmičenje i da mu se pokvari put. Ili da, mislim da je u Beogradu, čini mi se, ušao u finalu i da mu se pokvarila puška. Ta tuga, njegove suze. Strašno. Treba ga iščupati s toga. Ja obično izbjegavam, posebno na finalu. Znači, sad će se u Fort Benningu kad je bilo, muž i sestra, oni su vatreni navijači. Oni su sve to pratili su cijelo takmičenje, ja sam radila i onda oni su meni tako javljali i ušao je u finale. Ja sam završila posao i onako krenula sam kući. Ja prosto nisam htjela da stignem kući dok se final ne završi. Nego, došla sam do solitera, pa sam nešto išla u krug. Mislim, jako je to teško. Ne znam kako da vam to opišem. Ja drugačije to doživljavam. Drugačije kao majka. Ja sam malo... meni je to jako stresno. Ja se prosto bojim za njega. Ja znam šta je to sad... u njegovoj glavi, kako on to... strašno. Naravno, sve je to posle lepo. Ogromna je sreća, sve njegove medalje smo proslavili. To je posle sve lepo, mislim, onako. Puno vam je srce, ali kažem vam, što se tiče toga, stvarno ne volim finala da gledam, jer mi je to mnogo stresno. Prve olimpijske igre, pa mi smo toliko svi bili uzbuđeni, pa
a da nam je on slao slike, pa sa nuletom, pa sa... Pa smo čekali otvaranje olimpijskih igara, pa mislim... Ne znam kako bih vam to... To je ovoliko sad... Svi smo plakali, svi smo bili jako ponosni na njega, da smo uopšte i mi svi to doživjeli, to. Da naš sin bude u Riju, da ove godine isto, ali dobro, mislim, ova godina malo, sve ovo, ova situacija, ovo, bez veze, ovo. Ali opet, nije bitno, mislim, ali je bilo drugačije. Nije bilo teško. Ja sam sve to sa uživanjem, znači. Mi smo voleli što se on bavi time i što je uspešan i... Nas, mislim, meni nije bilo teško. Ništa mi nije bilo teško. Mislim da još ispred tebe stoji blistava karijera. Tek. Malo ga je sad ovo ukočilo. Uopšte kao i sve, mislim, godinu dana skoro nije ni trenirao i to ono što smo trenirali tu. Mislim, nije to to, nije to kao što je bilo ranije. A, vidim, učina. Sad ću da kažem, što nikad nisam rekao. Vidim, ne učina. Baš visoko. Mislim da će da uspe. Mora da uspe. Deca ga obožavaju. I Kaja i Vida. Toliko je on njima posvećen. Ovo je Milutin sa svojom prvom puškom. Srećan, ponosan, čak je doneo kući i vidite, evo, on je u krevetu sa puškom. Spavao je sa njom. Kao tata, nemam reči. A mislim da je Milutin jedan divan tata. Prosto, evo imam tamo baš jedan žurnal na kome piše da je tog dana Ana izašla iz bolnice. Znate kako je, Vida se rodila 9. decembra. I mi smo se sad nadali kad će ona, znate ono, 3 dana, kad će ona da izađe iz bolnice. Subota, prvenstvo Beograda, pobednik Beograda. I on kaže, ajde, sad čekat ću da se Ana javi. Ako izlaze danas, ja neću da idem. Pošto to traje 2 dana. Kaže, iću sutra, ali danas neću. I on sad čeka ujutru. Ana se javi, kažem, ne izlazimo danas. Niko nam ništa nije rekao, verovatno ne izlazimo danas. I on ode. Ode za Beograd. Možda je negdje po 12 sati. On zove mene i kaže, majko, ja se vraćam. Mislim da je on ušao u finale. Da, on je ušao u finale. I on kaže, majko, ja se vraćam. Ana izlazi iz bolnice. On kaže, ona neće da izađe dok ja ne dođem. Tako da su Vida i Ana čekale do 3, pola 4 popodne, obično se izlazi u 12, ali one su čekale tatu da dođe iz Beograda. On je odustao od finala, nije pucao i otišao je po svoju Vidu, Janu. Sutra dan je on otišao na takmičenje. Ja sam ostala sa njima i on uveče dolazi i nosi medalje u pobednika, Vidi na poklon. Deca ga obožavaju, i Kaja i Vida. Toliko je on njima posvećen, toliko... Ne znam, sve zna. Sve zna, sve ume, sve zna oko njih da radi. Znate kako prođe u životu sve, i uspeh, i, ne znam, i borba za decu, i da oni budu dobri ljudi, i da, ne znam, sve to, i onda... Oni imaju svoje živote, imaju svoje porodice, ja se trudim da se njima ne mešam.
uopšte, da ne smetam, a da sam uvek tu. Nikada mi nismo pričali jedno ljubom i mor. Ni ja deci, ni deca meni. Ali zato su uvek imali moj zagrljaj, moju beskreličnu ljubav. I znaju oni. Nema potrebe. Nema potrebe da ja sad kažem im ja te volim. Ne. Znam koliko ja njega volim. Milutin veliki ponos moj. Eto, tako sam ja emotivna prema svoje deci i prema unučićima. A posebno prema unučićima. Znate kako, to je... On je bio mali. To odrastanje, putovanja, društvo. Šta ja znam, ne znam. Posle se oženio, imao sam i u porodicu. Tu je on. Ali, znate kako je to? Mislim, sve je to lepo, gluposti. Naravno da sam ženja, naravno da mi je žao da bi volila mnogo više da provodim vremena sa njim, da sam provodila, ali šta da radimo, to je tako. Mislim, to je cena jednog velikog uspeha i tako je, jednostavno tako je kako je i to je to. Ovo je Milutin sa svojom prvom puškom. Srećan, ponosan, čak je doneo kući i vidite, evo, on je u krevetu sa puškom. Spavao je sa njom, znači nije se razdvajao, nije tako da smo svi bili srećni i zadovoljni kada je dobio novu pušku. Pred Tokio, onako, nešto uopšte cijela ta situacija. Žao mi što je sve to tako i što eto sad opet posle mislim svih tih muka i ranijih godina i sad ponovo opet sad korona, stalno nešto nas koči, nešto nam ne da. Naravno sve to nema nikakve veze, mi smo ispratili Milutina, verovali u njega, bodrili ga, hrabrili, čekali, dobro, mislim, ja kažem, svako ko ode na olimpijadu, za mene je on pobednik. Znači, treba doći do olimpijade. On je prvi uzeo kvotu, tako da, zasluženo je otišao, mislim. E sad, malo i faktor sreće i šta, ja znam, nije. Sve je uopšte ta situacija malo je ostavila na njega traga, tako da nije baš uzeo medalju, ali on je za majku pobednika.